Sa nama u gostima je jedna veoma inteligentna dama, čiji komentari nas uvek nečemu nauče. Ona se zove Jelena Janjić i ona je porodični psihoterapeut. Ali ništa se ne brinite, samo preventivno pričamo. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. E, hvala Nina, bolje vas našla, odlično najma. Hvala, evo sada će Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, 25. novembar, pa je nas zanimalo, eto, tim povodom biće održan vikend mentalnog zdravlja, vi ili ti kao predavač, licencirani porodični psihoterapeut, šta ćeš izložiti i koje su to, da kažemo, aspekti, sa kojih sve aspekata ćemo posmatrati taj problem u toku tog vikenda? Pa, vikend mentalnog zdravlja traje dva dana, i subotu i nedelju. Ja ću biti samo subotu i to ću biti psihoterapiju uz kafu. Znači, to je neka pričica uz kafu, čaj sa... To nije predavanje, nije radionica, nego je više onako neka površna priča o tome šta ljude interesuje, zapravo šta je ta psihoterapija i na onako objašnjavanje kako to izgleda i kako se radi. U toku prošlog vikenda mentalnog zdravlja tvoj kolega Boris Telečki je pio kaficu uz psihoterapiju. E sad, ovog puta je to posvećeno nasilju nad ženama. Pa kakav je tvoj stav? Da li je nasilje više eskaliralo ili se više prijavljuje zbog razvijene svesti? Pa ja sad ne mogu tačno da utvrdim uzrok. Nadam se da se svest podigla i da se obraća pažnja. Ovaj dan je samo, znači, vikend mentalnog zdravlja posvećen nasilju nad ženama. Ja verujem da postoji nasilje i nad muškarcima i nad decom, ali ovog puta je samo na ženama. A čini mi se da ne toliko da se mi u spektrumu se trudimo da dignemo svest sugrađana, zato baš i organizujemo i te vikende mentalnog zdravlja. Prosto da imaju mogućnost da dođu negde, da nešto čuju, da se informišu i da se edukuju. Jer mnogo ljudi, koliko sam ja shvatila, ja sam bila jedna od njih, nisam znala koja su mi prava i šta mogu da urade ako imaju neki problem. Je li tako? Tako da ono, mnoge žrtve koje su žrtve nasilja misle da je to jedna situacija iz koje se ne može izaći. Isto tako i njihovi zlostavljači, je li da misle da je to jedan takav je život, je li da? To je jedna ta krucijalna rečenica, ali... Mi u vikendu mentalnog zdravlja hoćemo baš da objasnimo da to ne mora da bude tako i da ona ne mora da trpi to i da postoji način i izlazi iz te situacije. Da li deliš mišljenje sa tvojim kolegama da je podjednako važno raditi sa žrtvom kao i sa nasilnikom i sa društvom uopšte koje treba da bude dobra osnova za sprečavanje nasilja, za kreiranje nekih asertivnih odnosa? Pa jesam, moj kolega je Boris Telečki i Nada Vereš baš i rade takav program sa nasilnicima, je li tako? A ne toliko imaju taj program u Centru socijalni rad, jer stvarno jeste važno da se radi, znači, taj čovjek verovatno zbog nečega to radi, ali njemu isto potrebna pomoć kao i žrtvi. U porodičnoj terapiji je već neki drugačiji odnos, mi posmatramo sve situacije koje se dešavaju kao jednu onako dvosmernu ulicu, jel tako, kao gde je i s jedne i s druge strane, gde se odigrava jedan odnos između nasilnika i žrtve. Znači, oni su u toj nekoj igri, oboje, po meni, bi oboje trebali da idu na terapiju, jer jedino tako je moguće da se... Jer vi ako izmestite žrtvu, nasilnik je nasilnik, jel tako, on neće, nešto se neće promeniti oko njega, on ima decu. I jedino što će, čemu će ih on podučiti je verovatno nasilje. I onda će se to tim transgeneracijski, odnosno sa kolena na kolena će se prenositi i ništa nismo uradili. Dakle, preusmerit će se nasilje i onda će se još... Pa ne verujem, ne mora da znači da će se preusmeriti sa oca na dete, moguće, ali će ga on podučiti tome da je to jedini način i oblik ponašanja koji je normalan. Dakle, to je jedan začarani krug. Kako izaći iz tog kruga? Pa, obratiti se za pomoć. Jer postoje ljudi koji nešto malo više znaju i koji su malo više uključeni u svetu i koji mogu da pomognu. I po meni, ono što naše društvo treba da shvati, da nije sramota zatražiti pomoć i da je zapravo jačina u tome, a ne slabost. Znači, kad je potrebno, potražiti pomoć. I da je okej.
Dakle, da li možemo tu dvosmernost te ulice da primenimo tako da žrtva u stvari nije kriva zbog javljanja nasilja, kako često oni to misle, nego zbog održavanja istog? Dakle, ukoliko ne reaguju, tu je njihova krivica, je li tako? Pa, vi... Obično tim parovima, kod tih parova gde se javlja nasilje, žena će uvijek da vam opravda zašto on to radi. Mm-hmm. Zašto radi, kako radi, jel da, zbog čega je, nije on takav, u njemu se to desi, eto, ja sam ga isprovocirala, znači ona već negde osjeća i svoj udeo u svemu tome, ali zapravo to nije način da se tako nasilje neće proći. To je stvarno začarani krug, znači desi se iste, jedan ona obrazac ponašanja koji se ponavlja. Mm-hmm. Možda sada neki upravo sede i nažalost razmišljaju, pa jeste i meni se to jednom desilo, ali evo sad je sve super. E pa sad je sve super i je faza medenog meseca, kako ona izgleda? Kako izgleda faza medenog meseca? Pa to se kod njih dešava baš tako. Znači, dođe do sukoba, eskalira nasilja i onda posle dođe do te faze medenog meseca gde je sve super, gde je ona, kao što sam rekla, opravdavanja, on se izvinjava, kupuje cveće, neće više nikad, ne znam zašto je to uradio i naravno to što kažete, Nina, to će ponovo i ponovo i ponovo, ali mislim da je to onda ponovo, ako ima dece u porodici, to je stvarno nešto što će se s generacije na generaciju prenositi i tako nećemo zaustaviti nasilje, ali nasilje nije nešto što je prijatno. I tim ponašanjem žena, jel da, ona njemu ne daje do znanja da to nije u redu što on radi, nego već opravdava njegovo ponašanje. Tako da je super, bilo bi jako dobro da se neko ko gleda sad, jel da, da se ako ima problem, da se obrati ili u centru socijalni rad, ili može nama u Spektrumu, ili kome god, da bi joj rešio svoj problem. Da, jer to učenje po modelu može biti opet dvosmerno, znači da deca prosto kasnije traže takve modele za partnere, jer im je poznata ta utabana, jel tako, staza, a mogu i sami da postanu nasilnici ili sami da postanu žrtve. Znači, nikako nije dobro. Pa u detinjstvu onako kako vam pokažu šta je ljubav, ako je ljubav da vas neko tuče, onda vi mislite da je to ljubav, jel da? Ako gledate da se roditelji tuku, onda mislite da je to je brak, tako treba da izgleda brak. Ako se roditelji svađaju, onda mislite, aha, pa dobro, to je normalno, oni se svađaju, treba da nađem partnera s kojim ću da se svađam. Znači, to su stvarno neki modeli. Naravno, tu ništa nije konačno. Naravno da to sve može da se promeni. Samo je potrebno shvatiti da, aha, dobro, ja sam imao takav model, ok, ne prija mi taj model, ajde, mogu da napravim sebi drugi model. Postoje mnogo modela u životu i baš zbog toga je edukacija, osvešćivanje, informisanje bitna stvar. Znači, mnoge stvari, ja kažem da mnoge stvari što se tiče prava i pravnih onog delova žene ne znaju. Ne znaju ni kome mogu da se obrate, ni kako mogu, ni u kom stanju, šta, kako mogu da se zaštite, a to će sve saznati u subotu i nedelju na vikendu mentalnog zdravlja. Tako da ja ovim putem pozivam sve zainteresovane da se pridruže, da budu interesantne su teme, predavači su odlični. A mogu i da popiju kafu i čaj sa nama, sa Ninom i sa mnom u subotu ujutru. Dobro. U koliko sati onda piju kafu uz psihoterapiju? U 9, boga mi. U 9. To je za rano ranijace. Jel da? Onda, dakle, eto, za buđenje. Za jedan, za buđenje, za lep početak dana. Posle, ja mislim da je već u 10 radionica, predavanje i onda krećemo dalje. Hvala ti, Jelena. Nina, ti si isto tako pozvana. Hvala. Pridruži nam se, možeš da posle u emisiji možeš i da ispričaš ukratko šta se tamo dešava. Ili da nas pozoveš. Ali evo, obećavamo, nećemo snimiti te koji ne žele da budu snimljeni. Tako da slobodno dođite, nemojte da se bojite. Jeste, da, tu je diskrecija stvarno zagarantovana. Jeste, hvala puno, Jelena. Molim. Dragi moji, eto, čuli ste, možete u subotu ujutru u Fondaciji Danilo Kiš da popijete jutarnju kaficu uz psihoterapiju, jer to nije ništa strašno ni opasno, to je korisno, isto kao i jedna crna kafa za buđenje.